Dalila rešila da pretresa ljude. Neće je mrzeti da ide redom. Nestala je dragocena stvar i neko će debelo da plati. Šok krađa u Šimanovcima. Lepi Mića sazvao je Hitan za drugarski sastanak povodom šok krađe na samom početku zadruge 3. Dalili Dragojević nestao je ručni sat u toku noći, pa je za crnim stolom besnela ističući da je neće mrzeti da pretrese sve one na koje sumnja. Ja sam zakazao sastanak, neko je ukrao Dalili sat. Nebitno da li je skup, to je njen sat. Ako je neko slučajno iz nekih namera uzeo taj sat, neka ga vrati na mesto da ne bismo imali bez veze probleme. Počeli ste i hranu da kradete. Nije potrebno to raditi, jako je ružno to raditi, govorio je Mića, dok je Dalila insistirala da je za hranu baš briga. Hrana se uvek krade u realitiju. Klošari jedni, znam gde sam ga ostavila. Ne verujem više ni majici rođenoj. Da je hrana, to bih razumela, ali lične stvari ne mogu da se kradu. A pre svega toga, nemamo krevet za spavanje, a meni kradu stvari. Skoro je zaplakala Dalila. Ipak, nestanak njenog sata prilično teško podnosi. Vi svi znate da nemamo krevet. Mića nam je ustupio krevet za jednu osobu. Ja nisam sitna, Deja nije sitan. Ne možemo da stanemo na krevet. Otišli smo da spavamo u rehabilitaciji. Odložila sam sat ispod Mićine slike. Otišli da spavamo, došli jutros, sata nije bilo. Ja vas sada molim sve kolektivno da se sat odloži na vidno mesto. Ako se to ne desi, ja ću biti primorana da pretresem ljude na koje sumnjam, istakla je ona.